Momci su zaslužili zaista sve čestitke za ova tri kola, za rad neki, za odnos, za požrtvovanost i za sve ovo što mi se vraća u nekom radu, poštenje i, ovaj, i ovo je sve naplata nečega što su uložili. Nadam se da ćemo tako i da nastavimo, znači pravi tim je onaj koji se ponavlja u dobrom i koji ima kontinuitet i rezultate igara. Ja se nadam da ćemo mi biti ti pravi, tek nam dolaze ozbiljne provere, prva naredna je uvek najozbiljnija i najzahtevnija, dolaze nam ekipa Brzog Broda koja je, eto, dobro ste rekli, pobedila nas u kupu, bez obzira što smo mi u toj utakmici imali dosta prilika, primili smo neke naivne golove, znamo, dobro smo ih i upoznali, znamo dakle nam preti opasnost, tako da ćemo da se trudimo da te neke stvari koje smo u toj utakmici pokazali da nisu dobre, da ispravimo i da nastavimo sa ovom serijom dobrih rezultata i pobjede. Bilo je teško za igranje, stvarno, plus 40 stepeni, nije bilo lako, čestitke momcima, momci su zaslužni za to. Prvi gol, nadam se da ću tako da nastavim, polako vidjet ćemo, radimo. Dobar dan pre svega, ja sam ovde bio pre dve godine, tako da poznajem sve u klubu i grad, tako da za sada je sve odlično, nemam šta da kažem, bez zamerki, stvarno momci sve super, super se radi i očekujemo pobedu, pa vidjet ćemo.